Da kažem prosto još koju reč da podcrtam ovo što je rekao kolega Aleksić. Dakle, poslanička grupa koju sam ja šefa, to je Nova Srbija za spas Srbije i naša narodna stranka, čiji sam ja potpredsednik, se odlučila za bojkot. Odlučila se za bojkot još u decembru mesecu i to se nastavlja sada i u januaru, jer mi ne želimo da budemo deo privida, deo realitija, da je sve u redu, da ovde funkcionišu demokratske institucije. Hiljade ljudi, desetine hiljada ljudi širom u više od 30 gradova u Srbiji demonstrira svake nedelje, smrzavaju se, žele jednu drugačiju, normalnu Srbiju. Ali ne samo zbog njih, naravno, najviše zbog njih. Ovde se u ovom parlamentu vrši jedna stalna obstrukcija, obstrukcija opozicije, obstrukcija normalnog života u Srbiji. U ovom parlamentu, koji će danas ugostiti gospodina Pahora, nije bilo ni jedne jedine diskusije o Kosovu i Metohiji. U ovom parlamentu nije usvojen ama baš ni jedan jedini predlog opozicije, kao što je priča o nestalim bebama, o Beogradu na vodi, o penzijama. Ovde je opozicija ukinuta kao institucija i time je ukinuta i sama institucija parlamenta. Ovo nije nasilje samo nad opozicijom, ovo je nasilje i nad građanima, jer građani ovde iz ovog visokog doma ne mogu da čuju ni jednu temu koja bi bila diskutovana u njihovom interesu. I zato će poslanici opozicije krenuti poput jednog karavana po Srbiji da diskutujemo zajedno sa građanima, da im kažemo šta mi mislimo, da čujemo od njih što oni misle i gledat ćemo da otvorimo ovaj parlament za građane, da ovde imamo otvorena vrata i da možemo na jedan drugi, konstruktivni način da razgovaramo s njima.